Znači ja perem ovako, stavljam, oni se svi samo služu, uzimaju. Znači ja sam onda da peperju ga. Anja i Jelena. Miljuški sam prala 15 minuta. Nađem neku dlaku. Ja olguma. Uvijek nađem dlaku u hrani. Ja to vani kad nađem, onda ne idem. Nije mi dobro, da ne lozi stvarno. Više ništa ne smeta. Ne mogu, neću moći ani odmah. Ti mene posjećaš na moju sestru. To što ona može naći u kući i to što ona može iskopati u kupatilu, to niko na svijet ne može. Ovaj šport nije realno. Pa to ja sam pretarala. Malo stavila. Hoće mi iz jednog trenjera. Da bi se ni nosim, zato što lupo. A, bravo. Nima šansi, pa ne pika. Ne, neću, nisam gladna. Voda mi je otrupna. Odvratno. Vidla dlaku. Nije, nije. Nije zbog vlake. Ne volim vegetu, ne volim inače da jedem. Pa zato što ne mogu. Pa nisam vidjela. Koje stavio? Stavila si vegetu odzak? Da. Užasno je. Užasno je. Eto ti jedi. Jedi. Šta kakve veze ima, ne brzim vegetu. Hoćeš ti malo? Probala sam, bra. Jebo me pas kad sam stavila. Glupača glupa. Govno sve. A imaš luda? Sad mi praviti pirinač. Neću. Ne.
neće biti sira onda, brate. Bija logika. Ne, ne da bi se. Zato što mi se ne da. Makarona si sjela. Da, jela sam mi se mnogo makarona si sjela. Gde ideš? Ajde, ajde, udari, ajde, udari. Drugu ruku, ne, sučan nam. Pa što me nerviraš, brate? Viršla, neka sam ti da neću. Viršla koja si kupila i uštekala u tamo rehabilitaciju. Ona je jedina koja ti bi išli davati. Niko ti nije kriv. Ti si mi se kao što ne sam. Ja sam najgora. Najgora sam. Dobro, što je to što ima jebala? Ma so, nisu ti oni krivi što ti nisi pogledala. Mogli si me pitaš o njima sobi. Juče sam ti rekao da ima sobi. Sam ti juče rekao da ima sobi. Više, ti i tvoje izdrkavanje, brate, večito. Makarone, ali neću ni jed, volam neko. Sad ti jedeš, jedeš. Ne znaš ti sad, sad, da bi se sad ja osjećala loša što ti više ti nećeš da jedeš. Ne mogu, hvala, ne, stvarno, izvini što se deram na tebe. Mnogo sam si izamirala, sam loša sam i gladna sam. Neću, neću da jedem ništa. Nemoj ti histeriši, nek sad ću da je pojedemo sa korom. Ne, pojedi ovako se bolestno. Histeriši, ajde, histeriši. Odvadim njoj, sipam sebi vegetu. Znam da ne voliš vegetu. Nisam znala da nema so. Ima so. Valjda nisam znala da ima so. Ima so. Pitaš me, juče sam me pitala i rekao sam ti da ima so. Sad ti pravi pirinač sa soli. Ne sećam se, brate. Što plačeš? Pa što me nerviraš ti? Ja te nerviram. Ti svaki put drkaš na tebe. Te ja se ne drkam na tebe. Ja se deram za sebe. Znači, niko te ne treba... Ti drkaš na sve druge, ne možeš. Ti da jedeš i ti tamo u sobu. Neću da jedem, evo, nek jedem, kogu želim. Znači se da si izdraš na mene i da se tu vileniš. Ja si izdraš na tebe, si ti normalna žena. Šta pričaš mi ti? Pa ja sam se drala na tamo na samu sebe, ne na tebe se nisam ne, drala. Ne, neka si njima jebala vas so. Pa šta te ne vidiš šta ja pričam njima? Pa zato što nema pa, da ko si ti? Šta ti meni pričaš da pričam? Ko si ti meni tata? Ko si ti? Šta si ti meni? Ti si našao da pravdu da iz kome ja trebaš da pričam, ajde bre. Ti ne, kaži cel to napušite mi se one čudi, stvari. Ajde, blamiraš, se blamiraš, molim. Ti se blamiraš, bre, rečito. Napušavaš ceo stoj, ti me je pričaš što ću ja nekom da pričam. Alo, hoćeš svađaš sa mnom? Skloni se, ne. Hoćeš svađaš sa mnom? Ne. Ha? Neću. Hoćeš svađaš sa mnom, brate? Neću, ajde, prekini. Evo, svađamo se, ajde. Prekini. Ajde, svađamo se, prekini svađamo. Da radiš. Ajde. Prekini. Šta sam ja kriv sad? Ništa. Ništa, uzmi da jedeš i skloni. Neću da je, boli me kura, sam ima za makaroni za sve. Stalo do makarona. Razmažena, bre. Jesam razmažena. Dobro jutro. To je... Pojem. Evo ti jedi, vode pod. Neće polomiti ruku, samo je pomerio dušak. Uf.
mene došao već. Jebote, ja ovdje isto najavim. Ali ima neko bilo kakvu maramicu, lažnu, običnu, bilo što? Strašno.